sa mnom u studiju ovog jutra Snežana Radojković, direktorka javnog komunalnog preduzeća Kruševac. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Mi sa vama uvek pričamo o nekim lepim temama, ali ovog jutra jedna manje lepa tema. Naime, na društvenim mrežama su počele da kruže fotografije kako neredovno izbacate iz kontejnera smeće. Ali negde nam se čini da to baš i nije istina. Možda jedan apel za naše sugrađane da nepropisno ne bacaju smeće. Pa evo ovako, baš lepo što ste pomenuli tu temu, pošto mi ne koristimo društvene mreže kao sredstvo za rad. Mi imamo programom utvrđene naše programe koje Gradsko veće i Skupština grada Kruševca usvajaju na kraju svake tekuće godine za narednu godinu. I jasno i dobro svi naši sugrađani znaju kada i kako se bilo kome od njih u bilo kojoj ulici na teritoriji čitavog našeg grada i u 101 naseljenom mestu kada i kako iznosi smeće. Smeće u ovom gradu i svim selima u ovom gradu se iznosi znači na tri načina, to je putem kanti, putem kontejnera i putem otvorenih onih velikih kontejnera na sabirnim mestima od 5 metara kubnih. Nažalost, ova godina i ovo leto je takvo kakvo je, niz elementarnih nepogoda, vanredna situacija je još uvek na snazi i jednostavno dolazi do toga da naši sugrađani se zaborave kada je njihov dan za iznošenje smeća i imaju potrebe da, evo konkretno sada celog leta, dolazi do lomljenja grana. Vi vidite da mi grad ne možemo mesec dana da očistimo od polomljenih grana i tog haosa koji je nastao posle ovih olujnih nevremena, a isto je tako i u svakom dvorištu. Nažalost, oni to što imaju kao višak u svojim dvorištima, umesto na stranu onih koji su savesni, koji nas pozovu, na što mi apelujemo i vi sami znate i godinama i mjesecima unazad. I onda mi naravno izađemo i to pokupimo bez nadoknade kada je to neka manja količina. Kada ljudi imaju potrebe da pune one velike kontejnere, opet izlazimo u susret i to je zaista jedna ovako sad ponuda naša koju masovno koriste naši sugrađani, ali imate i onih gde su prokisli tavani, podrumi, havarija nastala u dvorištu i sad oni umjesto da pozovu nas, oni sve to uredno izbaci ispred svojih kuća, dvorišta, stambenih zgrada i naravno stvaraju jednu ružnu sliku. Negde i jedan apel upravnicima zgrada da kada dolazi do organizovanog čišćenja podrumskih prostorija, tavanskih prostorija, obaveste nas da mi pošaljemo vozila i da preuzmemo to smeće. Ovo o čemu vi pričate, a ja pretpostavljam da naslućujem i znam o čemu se radi, jedna od tih objava na društvenim mrežama prethodnih dana je bila vezano za neiznošenje smeća po rečima tih ljudi koji su to objavili 15 dana iz ulice Slavka Gvozdenovića, naselje Leptir u našem gradu. Naime, tu se sad javlja jedan novi problem. Nesavesni vozači parkiraju svoja motorna vozila gde god stignu. I na parking mestima, i na trotoarima, i na zelenim površinama. Mi, kao komunalno preduzeće, nismo osnovani i nemamo mogućnost kažnjavanja nesavesnih i neodgovornih učesnika u saobraćaju, a jasno se zna da ne smeju vozila da se parkiraju na nekim mestima na kojima ih oni parkiraju. To nama predstavlja realan operativni problem gde naši smećari koji imaju po 15, 20 i više kubika nosivosti smeća, gde su ogromna vozila, teško je za manipulaciju, za kretanje, ne mogu da skrenu, da priđu do tih kontejnera i na taj način da možemo da u trenutku kada je rečeno i kada je raspored za iznošenje smeća, da ispraznimo te kontejnere. I onda se desi da po 2-3 dana mi zovemo komunalnu miliciju, inspekciju, čak i policiju saobraćenu, da nam pomognu i asistiraju u tim stvarima da možemo da priđemo i da na normalan način radimo svoj posao. Sa druge strane, recimo, jedna od objava je bila ulica Mihajla Jevtića, put za Novo groblje, gde oni kažu da nadležne službe ne reaguju zato što komunalno ili ko već nije došao danima da skloni granu sa ulici. Drvo i grana se nalaze u privatnom dvorištu, u privatnom vlasništvu.
mi nemamo pravo da sečemo bez dozvole vlasnika placa, parcele, dvorišta i da diramo bilo šta u dvorištima koja nisu javna. Konkretno, ta situacija, znači, vlasnik dvorišta nije na vreme savjesno postupio, nije isekao tu granu koja visi. Mi smo juče reagovali, tražili ga, iako to, naglašavam, nije naša obaveza. To ne stoji nama u opisu poslova da mi to radimo. Ali zaista, ako sve to saberemo, izuzmemo, nikada se nije desilo da iako se uputi takav apel na društvenim mrežama. I ja uvek kažem, hvala svim našim sugrađanima koji objavljuju te stvari. Mene jedino negde zaboli, uslovno rečeno, jer ja znam da moji radnici rade savjesno, odgovorno svih 365 dana u godini, dese se stvari kao i u svakom poslu, ali me negde boli zato što to neki ljudi na društvenim mrežama i na tim portalima koriste kao sredstvo da deluju protiv da li grada, da li javno-komunalnog preduzeća, da li mene lično. Potpuno je to nebitno u ovoj stvari. Ja to doživljavam na način da smo mi svi na istom zadatku. Da je nama stalo da naš grad bude najlepši, najuređeniji i najsređeniji i dok god sedim na ovom mestu, mestu direktora, a u ovoj firmi sam 25 godina, iako neću da ulazim u nameru onih ljudi koji pišu te objave, ja ću uvek da se ponašam i postupam da je to dobronamerno, da su oni naši spoljni saradnici i da ne ulazim u nameru njihovih tih objava. Na svaku tu objavu mi zaista pokušamo da reagujemo maksimalno, ali ono što moram kao činjenicu da istaknem i da vam kažem, ali sad opet i da paralelno naglasim, mi se ne bavimo demantovanjem, objavama. Mi bi mogli po ceo dan da se sa njima dopisujemo na društvenim mrežama, da dokazujemo da li je tako ili nije tako. U 80% slučajeva ljudi objavljuju i stare fotografije. A to mi lako demantujemo i promenom kontejnera, i drugim brojem na kontejneru, i drugom bojom poklopca. Znači, svačega ima. Ali prosto i valjda društvene mreže i sve to služi tome. Nekada svega toga nije bilo, pa se iznosilo smeće, pa se stizalo na sve lokacije. Ono što je važno, da znate vi, kao mediji, da znaju svi naši sugrađani koji žive u gradu, ni jednog trenutka u javnom komunalnom preduzeću ne postoje namere, želje i ciljevi da se smeće ne iznosi redovno. Niti mi u jednom trenutku imamo problema u poslovanju. Da, imamo problema sa brojem radnika. I evo otvoren poziv svima koji su zainteresovani i mogu da dođu da rade te teške fizičke poslove u komunalnom, kao što su znači iznošenje smeća, kao što je kopanje i rad na groblju, održavanje naših gradskih groblja, posao grobarskog radnika, posao radnika na održavanju zelenila, košenje i sakupljanje trave. Nama je otvoren poziv zaista i konkurs da se jave, da dođu da rade. Nama je zaista svaki radnik potreban. Tako da, eto, svako će da radi svoj posao, mi ćemo i dalje da iznosimo smeće po rasporedom utvrđenim danima, a naravno, puno puta se desi da mi prođemo, ispraznimo kontejner i za 2 sata, iako tek za 24 sata ili tek za 7 dana treba tu da dođemo ponovo, taj kontejner je pun. Tako da probleme koje mi imamo, ali ih nažalost, šta mislite Irena, šta bi bilo kad bi mi od ujutru krenuli da objavljujemo na društvenim mrežama probleme koje mi imamo? Pa eto, društvene mreže bi se usijele. Ajde sad da vas vodim. Groblje u Parunovcu, groblje u Mudrakovcu, deponija divlja u Bivolju. Ajde da vas tamo vodim gde 24 sata naši nesavesni sugrađani izbacuju sve što im je višak. Ajde to. Ajde da obrnemo stvari. Mi bi trebali da napravimo prilog. Ajde da se bavimo plažama na Rasini, znači, gde ti kontejneri koje tamo postavimo, treba da služe da ti ljudi koji su danas izašli da slobodno vreme provedu na obali reke Rasine, da se odmore, da se brčnu malo u vodi ili sunčaju. Šta ja vama da kažem kada u tim kontejnerima ima svega, sem onoga što donesu izletnici tu. Čak oni idu korak dalje, tu se donose mrtve životinje, tu se donose leševi, tu se donosi kabasti nameštaj. Znači, oni su videli tu kontejner, shvatili su, aha, eto ga tu, sad ćemo mi. I masovno. Sve se trude da to urade kradom, da to niko ne vidi, da je to u periodu kad nema tu ni komšija, ni sugrađana. Nema potrebe. Nema potrebe. Samo treba nas da pozovu. Vi znate... Po ko zna koji put. Po ko zna koji put apelujem. Znači,
možda ne stignemo sad do dva, do četiri, ali ujutru ćemo stići, doći. Nije bilo jednog poziva meni usmerenog ili mojim kolegama da mi se nismo pojavili na terenu i odreagovali. Tako da zaista kažem i želim da verujem da neko to radi sa dobrom namerom, sa ciljem da pomogne nama da naš grad bude lepši, uređeniji, sređeniji. Jedan od najlepših gradova u Srbiji, hvala im na tome, ali ako postoji bilo kakva druga namera, i mi možemo da krenemo, ali mislim da stvarno nije to cilj. Nama u komunalnom nije cilj da naši sugrađani nama budu neprijatelji, da naše kolege i neke druge službe, da mi svi jedni radimo protiv drugih, već kao što svaki put u našim razgovorima ponovim i naglasim, mi građane ovog grada doživljavamo kao svoje spoljne saradnike, kao partnere naše i kao ljude kojima je stalo da živimo u jednom gradu kakav je naš Kruševac. A naravno, verujte, desi se i nama i ljudi budu premoreni, ljudi, evo, celog leta, jako je letnja sezona, radimo neprekidno protiv vremenskih prilika i neprilika. Ne možemo. I zaista, kažem, trudit ćemo se da ne dolazi do takvih situacija, ali pre nego što objave bilo šta tako, ja nemam problem neka objave, naravno, ali sa druge strane, mnogo bi lepše bilo da pre nego što to okače na bilo koju društvenu mrežu ili portal, zašto ne pozovu nas, naše službe, pa da onda, ako mi ne reagujemo, ali dobro, mislim, letnji su meseci, ima nas raznih. Turisti su često u našem gradu, a i mi Kruševljani kao turisti obilazimo druge gradove. Jedno je sigurno da svi imamo samo reči hvale kakav je naš grad. To prepuštam vama. Mi o tome ne sudimo, to prepuštam vama svima. I toga ima na društvenim mrežama. Da, zaista, mnogo hvala i da je Kruševac zaista jedan. I hvala zaista svim onim našim sugrađanima koji nas podržavaju u radu, koji realno kažu sve šta je i kako je. Ali, Bože moj, mislim, mi nismo idealni i kod nas se dešavaju greške i mi nismo sjajni i naš sastav je takav kakav je i najbolje što možemo crpimo iz toga, pa prema tome šta da radimo tako. Kada bi mi sada pričali o trenutnim aktivnostima javnog komunalnog preduzeća Kruševac, nama bi trebalo još dva jutra da ispričamo sve, ali evo, ukratko, šta je to aktuelno da kažemo ovog današnjeg dana? Danas, evo, svašta nešto je aktuelno. Mi danas kosimo, ako krenemo, gledam vaš ovo neprekidno u pozadini iza vaših leđa, pa me to asocira. Evo, danas mi kosimo, znači, naselje u ulici Sinđelićevoj, Šumatovačkoj, Leptir naselje, ulicu Jug Bogdanovu, JNA, zelene površine. Privodimo kraju košenje slobodišta. Krećemo sutra intenzivno, evo i to da kažemo svim našim sugrađanima koji žive u onom obodnom delu Borjaka. Krećemo napokon sa košenjem i uklanjanjem onog visokog rastinja u delu Borjaka koji gravitira ka kućama i stambenim objektima. Odatle ćemo da krenemo sutra već sa košenjem. I dalje su korpe svakodnevno naše za orezivanje stabala na terenu. I dalje radimo intenzivno na uklanjanju svih tih polomljenih, degradiranih stabala koja prete da ugroze i pešački i motorni saobraćaj. To ćemo nastaviti i u narednim danima. Paralelno sa gradom radi se dosta toga i u selu. Intenzivno već danima radimo na proširenju mreže javne rasvete. To je jedan projekat koji mi sa gradom sprovodimo ove godine kad smo krenuli. Naime, mi smo početkom godine i krajem prošle godine obavili jedan pregled sa predstavnicima seoskih mesnih zajednica, gradskih mesnih zajednica, predstavnicima direkcije i naši ljudi iz službe javne rasvete napravili popis jedan šta je potrebno i koji su zahtevi mesnih zajednica za proširenje mreže javne rasvete, napravili prioritete. Sada se prvo krenulo od seoskih i gradskih mesnih zajednica gde postoje bandere, stubovi i na njima je neophodno samo da se postave sijalice. Sledeći korak je da se ide tamo gde postoji mreža, a potrebni su stubovi i lampe za osvetljenje. I na kraju, ono što je najteže, to je tamo gde ne postoji ni mreža, ni instalacija, ni stubovi, ni sijalice. To će ići u nekoj trećoj fazi, proširenje mreže javne rasvete,
pokušavamo i pokušat ćemo do svih seoskih mesnih zajednica, razumemo potrebe, 21. je vek, svako selo, svaka škola, svaki prilaz nekoj ustanovi potrebno je da ima javnu rasvetu i zbog bezbednosti i zbog preglednosti. Znači, to je nešto što je normalno. Taj trend ćemo nastaviti sledeće godine. Naši predstavnici u seoskim mesnim zajednicama znaju krajem godine, pišu gradu kao osnivaču potrebe i prioritete gde oni misle da bi trebalo u njihovom selu i isti mehanizam za dalje. Privodimo napokon kraju radove na uređenju azila, prihvatilišta za pse i nadamo se da ćemo vrlo brzo da se preselimo. To niko ne želi više nego mi. Nažalost, lokacija je takva kakva je. Samo prihvatilište je suvo i bezbedno, ali prostor oko prihvatilišta, naš staklenik, rasadnik, to je, verujte, sve pod vodom. Nikako ne uspeva ta voda da se povuče, da se isuši. Taj nivo tih parcela je niži od nivoa Garskog potoka i jednostavno protiv prirode se ne može u ovom trenutku. Nadamo se da će nastupiti period lepog vremena i da to privedemo kraju. I ono stvarno, što kažem, što nam je toliko, što nikad nam se nije desilo da mi u roku ne završimo neki zadatak, to je uređenje parterno oko pump treka i skate parka, gde, verujte, mislim, svi smo očevici, mi uključimo i po desetak pumpi i crpimo tu vodu i samo što to pripremimo da može, sve treba da se radi u zemlji, i staze, i hidroinstalacije, i elektroinstalacije, ali je tamo voda do kolena, takav je teren, dole se nalaze metri i metri glinovitog zemljišta i jednostavno samo se nadam da će sada neki period nastupiti suvog vremena, da ćemo moći da privedemo kraju te radove. Planiramo da u narednim danima krenemo uređenje parkića i ulica u Sinđelićevoj ulici. To mislim da od osnivanja izgradnja tih zgrada, bar tako kažu meštani koji tamo žive desetinama godina, nije ništa rađeno. Tako da eto i najuže gradske mesne zajednice u najužem gradskom jezgru, tu planiramo znači jedan onoliko koliko ono brdašce dozvoljava prostora, da napravimo jedan lep prostor za sedenje, za igru dece, opet u skladu sa zakonom koliko možemo da stavimo mobilijare. U prethodnom periodu smo mi uradili mobilijar za igru decu u Rasadniku 2, u naselju Velika Lomnica, na Trgu Slobode zamenili novim i do kraja godine planiramo i očekuje nas da uradimo nov mobilijar za igru decu u naselju Rasadnik 1, u Kuklinu, u Nauparu, u Sinđelićevoj ulici i ukoliko budemo imali vremena i posluže nas vremenske prilike, došlo je vreme da se radi rekonstrukcija i parkića i mobilijara u Bronxu, kod onog takozvanog skloništa. To je pre 15 godina rađeno, postavljeno novo, ali verujte, to je sada sve degradirano, uništeno. Šta da radimo? Protiv naših navika, protiv naših nekih osobina koje imamo i nosimo u sebi ne možemo. Mi ne možemo vaspitno da delujemo ni na koga u ovom gradu, da ne lomi mlada stabla, da ne lomi mobilijare za igru dece, da ne uništavaju sprave. Mi smo postavili pre mesec dana jedno od najlepših i najvećih teretana za vežbanje na otvorenom, takođe gore na ovom novom kompleksu koji se radi. I zaista se trudimo da svašta nešto i novo i lepo donesemo ovom gradu i ovim sugrađanima. Naravno, mnogo ima naših sugrađana koji kada moram opet da se, ne mogu da se ne vratim na ono vaše prvo pitanje, pa kada nas objave na društvenim mrežama polomljen mobilijar, polomljena klupa, zar vi mislite da to lome radnici komunalno? Zar vi mislite da mi to stavljamo našim građanima i radimo da bismo lomili mi? I to smo više puta apelovali. Znači, zaista, da li ćemo jednog dana, jednog trenutka, najlakše, zar vi mislite da grad i država nemaju mehanizam da kažnjavaju ljude? Kao što to radi Švajcarska, Nemačka, Španija, sve druge države. Ima, vrlo. Ali opet negde razmišljamo o tim našim sugrađanima i kažemo, pa daj, nemoj sad da pišeš kaznu, pa da ga kažnjavaš, pa ima decu, pa ima porodicu, pa zašto na taj način kućni budžet opterećavati? Znači, vodimo računa o tome, ali sa druge strane, svakodnevno, verujte, imamo probleme. Svakodnevno. Čemu, šta je njima kriv kontejner da pale kontejner? Šta su njima kriva, evo Irena prosto,
Mi smo peti grad u Srbiji koji je krenuo projekat sa sekopakom postavljanja zvona za staklenu ambalažu. Šta rade naši sugrađani? Jedni bacaju petarde, pale zvona, već tri zvona imamo koje su eksplodirale i upaljena, ubacaju ono kao molotovljevi kokteli mali, pa ono zvono eksplodira. Mogu da se povrede, mogu da upale vozila, objekte, svašta nešto. Sa druge strane, napravili su, ja kažem, ne daj Bože da mi krenemo da objavljujemo šta sve mi vidimo na terenu. Napravili su pecaljke, pa im je sad malo, pa sad vade iz onih zvona onu staklenu ambalažu, pa negde dalje prodaju, distribuiraju, ali šta nama pada na pamet? Ali opet mi se borimo kao borba s vetrenjačama, ne damo se. Pokrenut ćemo jednu veliku akciju narednih dana sa vlasnicima svih lokala, kafića i restorana, gde ćemo deliti određene posude za odlaganje staklene i limene ambalaže uz neke flajere, pripremiti adekvatne nagrade ili svašta nešto što bi mi mogli opet njima da za uređenje njihovih bašta, lokala i kafića, a da oni nama prikupljaju tu staklenu ambalažu i da je mi naravno predajemo. Nažalost, u našoj državi ne postoji organizovana eksploatacija i prodaja dalja stakla, ali je vrlo važno da ih uklonimo staklenu ambalažu, ona može da se reciklira, ali ne može tako lako da se raspadne na deponiji. Ono što je mnoge interesovalo prethodnih dana, na deponiji smo uspeli da zaista saniramo 99%, da stabilizujemo tlo, ali evo kolege u Trsteniku gde je nova deponija urađena pre nekoliko meseci, pravili ste priloge, imaju probleme sa paljenjem, sa požarima. To je nešto što je sastavni deo života i rada jedne deponije. Nažalost, naša nije ni sanitarna. Nadamo se da će do kraja godine, to nije u našoj moći da krenemo napokon sa izgradnjom regionalne deponije, gde će stvarno da to sve bude dovedeno u red, ali za sada je sve to tamo stabilno, kako treba i u redu. Pa tako, eto, mislim da sam pomenula sve, peremo se redom. Ako neko ima problem neki, i to da odgovorim, vreme je lubenica i dinja, svaki kamion smećar na sebi mora da ima jedan izduvni ventil, odnosno odušak, da ne bi se ti izduvni gasovi eksplodirali u potisnim pločama. Nažalost, u sezoni lubenica i dinja na potisnim pločama curi tečnost, opet kažem, zato što se na neadekvatan način bacaju lubenice i dinje u kontejnere, pa se odcedi taj sok. Kad bi se sve to vezalo, spakovalo u vreću, ne bi dolazilo do toga. Ali dobro, mi to moramo da ispraznimo. Tamo gde iscuri, mi se trudimo da odmah operemo, a tamo gde ne vidimo iscurilo je, otvoren poziv svim našim sugrađanima. Oni koji mene pozivaju znaju da mi reagujemo u roku od pola sata, sat. I tamo gde to iscuri, osjeća se taj miris, reagujemo i istog trenutka to operemo. Tako da, eto, to svakako bi vam bilo ukratko to. Ukratko. Hvala vama što ste izdvojili vreme i bili gošća jutarnjeg programa Televizije Plus. Hvala.